Takmičenje za najlepšu Vojvođanku biće održano u nedelju u rumskom hotelu Garnet. Mesto najlepše devojke u regionu izazov je za mnoge mlade devojke koje žele da ponesu krunu i lentu Miss Vojvodine. Dobra je stvar što su to napravili. Mislim, mogu ljudi da se pokažu i to. Mislim da to je jako dobro za devojke koje smatraju sebe lepim i koje brinu o svom izgledu, ali što da ne. Podržavam sve što radite. Na ovogodišnjem takmičenju za Miss Vojvodine učestvovaće i pobednica Miss Srema Ivana Bogdanovski, koja se po prvi put oprobala na crvenom tepihu. Pa zapravo nisam očekivala ništa od ovoga, zašto se prvi put takmičim i sve mi je ovo neko nepoznato, ali dala sam sve od sebe da pokažem najbolje moguće rezultate sa takmičenju i isplatilo se. U takmičarskom delu programa učestvovaće 13 devojaka. Organizator je kompanija Miss You, kao i Mirko Pučijašević, modni kreator. Svi posetioci i svi vaši gledaoci regionalne sremske televizije moći će da uživaju u jednom muzičko-scenskom modnom spektaklu, jer ono što je zapravo i moja vizija, pored same misije koju propagira kompanija Miss You, jeste da izbori za Miss ne trebaju da budu više klasični izbori, nego da to treba da bude jedna predstava, jedan performans, jedna zabava za ljude koji su u dvorani, a i jedan dobar televizijski šou. Ovo je prvi put da se izbor za Miss Vojvodine održava u Rumi, a bit će to značajan modni događaj za sve Rumljane. Stvarno smo napravili neke prijateljske odnose, oni su kod nas već radili Miss Srema, Miss Rume. I eto, dogovorili smo se da malo napravimo neku priču i za naš grad i za naše ljude. To je manifestacija koja je u protokolu za Miss Sveta. Prvo ide Miss Srbije pa Miss Sveta i mislim da bi ovo za naš grad ipak donelo neke pozitivne utiske i ljudi sa strane, a i naših građana kojima smo ovo i napravili. Za najlepše devojke organizatori su pripremili vredne nagrade. Ovo je ujedno i prohodnost devojkama za izbor najlepše devojke Srbije, koji će biti održan u oktobru ove godine.